Tá assim no meu canto. Stojite po nasu, zašto neki ljudi govore u fazonu Luka, nemaš mu da voliš u Hrvatsku kad je tamo. Uzvrši se kao pička, laže. Evo idemo sad u Hrvatsku kada je on tu, da dokažemo da nije Luka Cava bre, nije Luka Cava bre. Ekipa koja ide u Hrvatsku, naravno vaš brat Maminjo, srpski Maminjo, vidit ćete njega. I novi član, to je Coa, bodyguard, da ne bude posle. I naravno idem da posetim moju koleginicu sa faksa, Anju, ako me razumete, da je posetim opet. Tako da javim se iz kola, a mi se vidimo, bacite like, share i subscribe, brzo! Ljubav brat u oko. Ponao sam četkicu za zube i pastu, što nije neko pohvala, ali prošli put u Hrvatsku nisam ni gaće poneo. Ali evo ga Maminjo, jebo ga Maminjo, srpski Maminjo, gde si Maminjo, jebo te kurac u dupe. Evo, moram te čekam. Mua! Mua! Dva puta. Aha, dva puta, okej, izvidim. Došli smo na pumpu da kupimo, kako se zove, piće. Prošli put kad sam ovde bio, povraćao sam. Ko zna, zna. Idemo, učepio sam se za prednje mesto. Dušman je neka u svakom vlogu. Sedim pozadi, malo je moje obezbeđenje ljuto. Približavamo se hrvatskoj granici, brate, što je tiho, pusti neku muziku, brate, trešti, ono, ludilo, brate, pusti nešto, brate. Ajmo, pušali smo onda, retard, idemo u Hrvatsku, gdje bilo jedan. Čekaj. Nemoj da pušiš kad sam bio mlad, znao sam svi pravac, si normalan? Idemo, plitak, patak, bre! Da me želiš, joj, da me želiš vidjeti iz oka, vidjeti iz oka. Sada vidim kako sam, da pokažem kameri kakav sam na pasušu, brati, kakav sam glavića čoveka. Kako sam ružan, jebem li ti sve da ti jebim? A sad sam kao inače lepši, brati, sad sam još ružniji. Prešli smo srpsku granicu, a rekao mi čovjek da izgledam kao reper, jel se on izgledam kao reper? Znaš kao peder. Sad idemo na hrvatsku granicu i Maminjo, see you soon. Uspeo sam! Bogu hvala, uspeo sam! Doživeo sam uspeh! I živim ga svakog dana! Uspeo sam! Ne mogu, brate, ovo! Ali, ljudi, prešli smo granicu, sad idemo kod Renata i My Little Black Man Bukari. Crni Ante, idemo u Zagreb, tako da javljamo se kako budemo stigli tamo. Ljubav s bratu u oko. Znači, kaže 0.50 da pišam, hoću, boli me kurac, vidio ovo, top G moment. Ovo klikujte, top G moment. Da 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 da, it's the motherfucking day of double G. Klasična srmena, znači kaže, baka ti donirao 2000 evra, ti nećeš daš 50 centi. Neću, i boli me kurac, pobušite mi kurac, ja sam škrtica i bit ću do kraja života, brate. Jel' tako, Vlado? Gde si ti pišao, brate moj? Iza trafo stanice, kao i svaki normalan Srbin. Tako je, iza trafo stanice, jes, platit ću, hoću kurac, brate, platim. E jebelja, na kraju su me šutnuli pozadi, rekli su, ajde mali, retardiran si, snimaš na YouTube, mrš ti na zadnje sedište, tako da sad blame na zadnje sedištu. Pali smo na rada, čuka mi je zlata gija, čuje se kliko. Šta je ovo, ljudi, šta da se radi? Bokci, došli smo u Zagreb! Tebe sam volela, tebe i nikog više. Seljački, beogradski, mjesto igrato, skrećemo kao i uvek. Evo ga ovdje, s nama, naš domaćin. Jao, prvo imamo je Renato, drugo imamo je Riznato, koja je gledao vlog, smuvuje svaku ribu. E ćemo, gdje ćemo večeras? A moramo, brate, danas je studentska sreda, Zagreb. Onda ću ja tebi da pokažem kako, brate, šmeker. Ovo je prošli put. Da, pa duj. I sad idemo da kupimo gumu za zube i idemo da se nabadamo, malo da šijemo, ca, rukama, ca, ca, nogama. Što se kaže, a posto ga idemo u najomljeniji deo vašeg, tj. Najomljeniji deo mog vloga. A to je izlazak kada muvamo ribe, kada malo im dođe u... Ej, jop! Dobri, izvini, neću sad, brate, da se ljubim s tobom pred kamerom. A kasnije idemo sa Anjicom, našem drugaricom, pre kluba malo da omastimo brk, ako me razumite. Tako da, ove... Znači, ljudi, kako se zove, evo nas kod Renata u stanu. Ćao, brate moj.
Riznato, moj brat, Riz, W. Sada smo došli da skuvamo ovu gumu i onda idemo da se nabadamo u glavu, razumete? To je možda i mene nabadaju glavu, vidjet ćete sve, nema veze. Inače, Kenjate mi, zašto snimaš sa Anjom, zašto snimaš sa OnlyFans ribama, promovišiš OnlyFans? Ne promovišem, nego koja bi vam normalna devika dala pred kamerom, realno da radite s njom. Realno se nalažu. Koja bi normalna bila s tobom? I to, ima i toga. Nego, drži vam kameru, molim te, pokažem kako sad kuva guma za moju braću koji treniraju u borilačke sportove. Jel imaš brate moju pincetu? A te zna ko... Anja? Nema veze. Znači, čekajte da provri, ne morate sačekajte, provri. I sad ga ovako kuhate ga jedno 10 sekundi. I onda ga jako stisnete, ubacite gusta i to bi bilo to u principu. Male, spremam na nabadanje. Priđi s nimi, gospodine, molim te da vidimo outfit, kako se mali pripremio da se ponabada s mojim bratom. Neki brate moj, ovo je moj brat sa TikToka, kako se zoveš? Antonio. Znači, mnogo lep detko, žao mi je da ga uneredim, da ga unakazim. Čuvat ću te koči u glavi. Gle, outfit, konorica klasičan. I ti si dobar, ti si Mbappe. Mali spremam opremu, mali je spreman za klanicu sad. Dobar je, opustio se. Jesi, možeš da me samo nešto reakle? 4, sad. Ko je to, Mičo, idemo. Bravo! Ko je to? Ništa, braću, seo se sparing, videli ste malo montažicu mene i moga brata. Veliki respekt za njega. Malo da se spremimo za onog, razumete, masnog debelog debila, tako da... Majmun minja, da. Znači, braću, seo se sparing, ali su nas bacili s teretane, zašto teretane radi do 10. Ja sam mrtav znojav i ovako ću imam napolje, boli me uvo. Nego, posle dobrog sparinga, malo idemo na parate i u Scott Silny, na Meridian imate 4000 dinara, tako da, braću, to je za Kiriju. Punoletni kockar i samo uzmite kod, ljubi vas brat. Ljudi, nećete verovati koga sam sad sreo, moju najomiljeniju osobu. Znate kako smo, ako niste gledali, muvali ribe u klubu, ja sam pobedio. Večeras i druga runda. Hoćemo i večeras tako. Druga runda, ali... Round 2, idemo po klubu i ljube me ribe. I te mislim... I međusobno se ljubimo. Okej, šti me? Ne. Jo, mamu mu, jebe mu pičku! Ajde sad mene! Pa da bre! Ovo mi je pecaljka, pecam ribe s ovim! Tako ću da upecam neku ribu!
ipak neću da je pecam, ipak neću da je pecam. Ben, da li ću da jebem nešto večeras? Rekao mi je ne. Da li ću da smuvam Emora Dujko? Rekao je ne. Da li ću da prebijem Aminja? Yes. Rekao je da. Samo! Eurim, praći samo prošli sa plaše i na kurve. Samo! Moju pesmu čuj! Uskoro moja nova pesma! Ne znam šta ću pre! Sada ću oba u isto vreme! Ovako, mene je svaka bivša ostavila, ali ko je jebe me? Ovo su dva najveća šmekera! Če, crnjante, dođi vam da kažem recenziju. Ovako. Molim te, ja sam veliki fan. Ma beži bre u kurac. Klub, ko klub, realno nije bio nešto, ali... Ti nisi, pa zato je okej. Dobro, nemojte me smarati, i ostao sam suba kurca i ništa nisam smuo. Klub nije bio nešto, ali idemo jebat. Ja ne idem da jebem. Idemo freestyle. Nemojte me smarati bre. Ljudi, kako se zove, ja nisam pio. Samo! Nisam kao se zove, nisam pio. Malo jesam popio, ali nisam mnogo pio. Ljudi, idem gajbi da spam i sutra imamo da bijemo Aminja, tako da ljubi vas brat u oko, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo. Ljubi vas brat u oko, čao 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 čao. E, dobro jutro, draga i moji gledalci. Pitajte se šta se desilo sinoć? Pa ništa, ostali smo suva kurca, vratili smo se gajbi da spamo, kao i po običaju. Moj brat Riznato, koji je rekao će rizovati nešto, ništa nije rizovo. I nisam ni ja naravno rizao, ali nema veze, nebitno. Sad idemo da jedemo, da napunimo mišić, razumite, da idemo da prebijemo, mislim ja da idem da prebijem onu pičku, onog mentola, tako da ljubi vas brat u oko, stay tuned, šta se dalje izdešavalo, ljubi vas brat u oko puno, blablabla. Znači, ljudi, došli smo, seli smo u kafić ovdje da sačekamo Maminja, ovdje treba da se nađemo, tu je ekipa. Ti je ekipa? My. Snijeme, Maminja iz Srbije. Ono je Maminja iz Srbije. A onda mi je obezbiđenje tamo, viš kako je besan. Ne. Tako da sad čekamo Maminja da dođe, dogovorili su ovdje nekih desetak minuta, tako da ljubite brat u oko, izvini što ćete prebijem, ali jebija kad se pička. Ne, ne, evo ga sad, evo ga debilčina. Ajde bre sad, majmune, jedan bre, jedan lič. Staj! Brate, jesi okej, šta ti bi? Ma nisam, brate, prebio mi Maminju ko pičku. Ako može, Emara Dujko da mi se javi na Instagram, da mi iskuva neki čaj od žalfi iz masira tabane, ako može. Da mi bude bolje. Evo viš tamo, živ sam, ali... Ljudi, mnogo sam loše. Mislim da umiram, ljudi. Ema! Emara Dujko! Ema! I ljudi, sad svi mislite, a Luka, prevario si nas, Luka, ovo je sve bilo fake drama s Gudnitom. I nije bilo fake, ja sam otišao u Hrvatsku stvarno da se pobijem s njim, stvarno s namjerom da ga iznakucam u glavu, ali smo seli i popričali, bili u fazonu, brate, zašto da se nas dvojica bijemo zbog nekog retarda, zbog nekog debila, mislim, njih dvojica su u dobrim odnosima, ja ne želim da se mirim s Gudnitom, ne želim da se mirim ni sa Simijem, to sam rekao, bio sam u fazonu, ja ću s tobom da budem okej. Ali sa ta dva retarda ne pada mi na pamet da se pomirim, tako da Gudnitu i Simi popušite mi ceo kurac. Ali sa Maminjom sam odlučio za kobnu radnu sekiricu, da budem dobar čovjek, da ispoštujem, da bude ono Srbija, Hrvatska, lov. Ja sam stvarno zavolao Hrvatsku, ljubio vas brat Hrvate sve u pičku, ljubio vas brat puno. Tako da eto, između meni i njega box match će da dođe, ali neće da bude bad blood, neće da bude zle krvi. To sam samo hteo da kažem, znači box match će da bude, ne znam kada, snimit ćemo ga,
kada on bude došao u Hrvatsku i ja kada bude došao u Srbiju. Svi pričate kao Fora Bojković i Janko. Ne, doći će stvarno box meča, ponabadat ćemo se. I jedno veliko obaveštenje, vaš brat će da učestvuje možda na evropskom prvenstvu u boksu. Zvali su ga, ja sam rekao da, ali ne znam se ko će da bude protivnik, tako da pišite ko bi volio da bude protivnik vašem bratu, ali to bi bilo stvarno ozbiljno nabadanje. Nijedan youtuber nema muda, ali ja evo prozivam Simija. Simija ako ima muda se pobije neka dođe, ali ja znam da nema muda, tako da ne veze. Vaš brat svako nastavlja sa daily contentom, da gazi, da šuri streamove. I uskoro će možda neka pesma da izađe, tako da stay tuned, sve ću da kažem. Tako da velike planove očekujte u buduće vreme, a mi se vidimo, ljubi vas brat, u oko jako. Ćao.